sam pomislila da mogu da recitujem sam iz mnogu kreta. To je vrlo lepo, pesma Desanke Maksimović, pa reći. Noćas će kroz san roditelja moj slutnja teška zamahati crnim ogromnim krilima. I braće moje, kroz srca viteška strah će minuti. A ja ću biti daleko od rodnih sela, na domaku svetogorskih tihih manastira. Klečat ću već kraj manastirskog praga bela, pun molitve i mira. I kad bekstva sinovljega stignu tužni glasi do vlastele naše i kneževa, trezat će već sveti oci moje glasi. I duša pod nebom jutarnjim kao ševa bit će visoka. A kad mati moja pruži ubogom komad kruha i u molitvi spomene ime izgubljenog čeda, srce će kucati moj ispod svešteničkog ruha i spazit ću gde me Hristos pravo u oči gleda. Dobro, Ana, samo za sledeći put nauči celu pesmu napad. Anastazija? Ja sam se odlučila za pesmu Vaska Popa, Putovanje svetog Sava. Hajde. Putuje po mračnoj zemlji, štapom pred sobom mrak na četvoro seče. Hitne, debele rukavice pretvorene u mačketine na sivu vojsku miševa. Odveže verige sred oluje i zemlju od stare hrastovine za stajeće zvezde vezuju. Pere šape svojim bukovima da tragovi mračne zemlje na njima ne prežive. Putuje bez puta i put se za njim vraća. Dobro, lepo, a ostavim? Nastavice, Dunja i Jovana, ja sam svima imali legendu o svetom Savi. Ajde. I da cela rudnica u studeničkom kraju, na bregu Boroviku, ima u steni šupljina sa vodom koja nigde ne otiče. Ta se voda zove voda svetog Save. Narod veruje da je tu dolazio Sveti Sava, da je blagoslovio vodu i da je stoga lekovita. Svakog mladog petka i nedelje nevolje tamo i odlaze traže pomoći od glavobolje, okobolje i tako dalje. Kod te se vode skuplja sabor o Svetom Savi i Đurđevdan. Veruje se ko na Svetog Savu izjutra prvi do te vode stigne, bit će srećan, te narod još u ponoći trči tamo. Dobro, Dunja. Savo Lomac. Uz reku Studenicu u šumi nalazi se izdubljena stena koja se zove Savo Lomac. Priča se da je tu Sveti Savo ležao, te se i sada poznaje gde mu je glava bila i stope gde je gazio. Jovana? Sveti Sava je Ždaja. Idući putem od manastira Studenice ka ispoznici Svetog Save, danas se vidi u reci Studenici jedan veliki vir u kojem je nekad živela jedna Ždaja. Više toga vira nalazi se jedno brdašce i na njemu ravna. Na toj ravni sedeli su jedno momak i devojka u ljubavnom razgovoru. A Ždaja ih obazi pa pođe da ih proždere. U tom naiđe tuda Sveti Sava od manastira za svoju isposnicu, pa počne vikati onim dvoma da beže od Ždaje, ali oni nisu mogli čuti od rečne buke, te im se Ždaja približi. Kad Sveti Sava vidi da ih ne može dozvati, vikne već ljut što će ono dvoje stradati. Stani, alo, okamenila se, jer Ždaja se namah skamenila. Sveti Sava posla vikne i na ono dvoje, što ste se tu skamenili, te ne vidite kako vas te da Ždaja progutati? Ukamenjena Ždaja, momak i devojka, mogu se i danas videti. Od ono doba nikad više nije bilo Ždaje, ono bilo. Kad već pričamo o tome, mogli bismo, na primer, Sveti Sava širi mudrost. Krene jednom Sveti Sava, da obilazi udaljena sela i gradove. Išavši tako, dođu u jedno selo i vide svatove kako se oko nečega svađaju. Upite ih o čemu se radi, a oni mu rekoše: premudri svetitelji, mlada ne može da uđe u crkvu jer su vrata niska. Ovi tamo predlažu da joj cečemo glavu, a mi smo zato i da joj cečemo noge kako bi mogla da prođe kroz vrata. Dobro bi bilo da ti presudiš šta je bolje, jer ćemo se ovako raspravljati do sutra. Sveti Sava se na to nasme i reče im da mlada treba malo da se savije i da će lako ući u crkvu.
Mlada tako i postupi, a svatovi posljeđeni uđuše za njom u crku. Došavši u drugo selo, ugleda meštane kako su vezivali magarce za noge i pokušavaju da ga potignu na jedno brdo. Sveti Sava i začuđeno upitaju šta to rade. Jedan seljanin mu odgovori. Eto, ove godine je velika suša, pa trave nema ni za lek. Gore na brdu ima jedna livada, pa hoćemo ovog magarca da odnesemo da je popase, ali je suviše strmo, pa ne možemo nikako da ga popenjemo. Sveti Sava je posavetova da se jedan od njih popenje i pokosi livadu, a zatim da donese u selo i tako nahrane magarca. Meštani odvezeše magarca i učiniš onako kako im je Sveti Sava rekao. E, ovo je baš bilo zanimljivo. Dobro. Danilo, jesi ti nešto da kažeš? Ja bih opet ono što sam već u petom razredu. Vlad Svetog Sava. Ajde, može. Bog mi je svedok da sam učio Srbe svemu što vide sa gore Maslinom. Velmože, sebre i đake golotrve. A ne znam gde je koren nesreće ove. Učio da drže knjigu Kandilo i Ralo. Išao u lovo sa njima, na radost u trobiju. Sočio krv i tminu sa duše skido Savo. Svepe da su šumi, zbog krvena ne pobiju. Zborih o slozi ja vidim još se dele. Jurodivo i samo progone sve ljuće. Divlja im srca krotki vuci i pčele. U crku svrate kad više ne znaju kud će. Jesam li grešan što sam ih iskušavao? Dok miri braću u nedra kriše nože. Pred bleskom krsta šmugnu prepredajem đavo. U đačku torbu od mlade vuče kože. Bog mi je jemac da sam ih učio svačem. Što saznah u ćeliji na hodočašću u lovu. Ako u crku svratiš, čućeš kako plačem za decom koja me opet slavaju u ruku. Deco, veoma prijatno ste učeni. Još jednom ste pokazali da se slogom i dogovor i sve može, a to nas je u ostalom i Sveti Sava. Vi još to malo uvežbajte, pa ćemo se dogovoriti oko detalja.